Jedino kod iPhone-a što je mana što moraš sve da mu kupuješ. No, da. Da, i ja isto sad taj imam. Pa dobro, možda nisi treba reći ako on nije govorio Marinko. Meni je njega Dejan kupio za svoj rođendan. Ako nije govorio ništa. Za, nju, za njegov rođendan otišao kupio meni iPhone. A za moj rođendan kupio onaj MacBook Apple-ov. Znaš, na je roze gold. A ti njemu? A ja njemu za ovaj rođendan, što sam kupila za ovaj rođendan? Ne mogu da se sjetim stvarno. Ne mogu da se sjetim. Za prošli sam mu kupila Hugo Boss onu torbicu. I još nešto ne mogu. Za pretprošli. Telefon sam mu kupila, Samsungov, kad izašao ovaj novi. S20? Ne, kad izašao S10 Plus, to je bilo za pretprošli. A on je meni sad za prošli moj rođendan kupio Pro Max. Ne, u stvari za njegov rođendan. Ja imam taj 11, ne bi ga menio ništa. iPhone Pro Max 11. Ja danas Pro Max sam imao. Ali za rođendan me odveo u ovaj Apple-ovu radnju. Uzem tu 13. Deja. I kupio mi onaj Rose Gold, znaš onaj Apple-ov MacBook mali. Znaš kako je da. I znam se, dođem kući, čuvala ga kao oči u glavi. I jedan dan nešto, ne znam što sam radila, i ovako rukom sa trosjeda i on mi padne dole na pločice i udubi mi se. Sa spoljne strane, da, nigdje je. Meni pola života se oduzelo. A ima, ali nema na udare garanciju. Evo, ja bih ga zapalio, hvala ti. Ja kad sam otišao u Ameriku kupio iPhone 6, tad bio. I tad svaki iPhone koji je išao uzimao, sam nikad ne mogao. Znači imao i trojku. I iPhone 5, 5S Gold onaj. E to ne znam. Ja ovako, nogu ja dole. Ovako, samo ona, znaš, ovako, samo svjetlija ona jabučica. Ja ovako, tu iPhone trojka ona. Znaš, ona zaobljena. Ne, ja, niste nešla. Da, mala. Teška kao tuč, znam. I otak, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 5, 7.